Dobar dan svima. Meni je drago što se organizuje ovo u Pirotu. Gospodin direktor Petrović je već najavio to kao jednu vrstu brenda, kao mogućnosti. Mislim da bi trebali da uvrstimo, već pošto je to osmi put, znači 9. i 10. već smo ga na neki način brendirati. Drago mi je da ovde je toliki broj stručnjaka, poznatih stručnjaka, koliko kod nas u našoj maloj državi, toliko i u svetu. To je posebni značaj za Pirot, a opština Pirot sigurno će učestvovati u mnogim akcijama i kojima je i sad učestvovala i u prethodnim slučajima, ali nije sve u parama, više u želji, u volji da se ovako nešto izdešava i da ova grana napreduje što više. Hvala vam i želim vam puno uspeha u radu.